1960. godine rešili smo da napravimo pozorište. To su bili srećni dani. A sve što smo imali bila je jedna šarena lopta. Toliko smo se zaigrali da smo istovremeno pričali tri američke priče. Sve što nam je bilo potrebno je bio čovek, vreme. Ne mogu da se setim šta je bilo treće. Neko je tada govorio da je to što mi radimo igra oko smrti i varijacije na tu temu. To sumnjivo lice je govorilo da smo generacija bez milosti, da nam je mesto u kavezu, da smo čista zoološka priča. Kad smo saznali ko je, pitali smo ga: reci Joe, zašto smo mi dželatova žrtva? Ovo je kraj partije. Joe, polete jedna kartoteka. Ka njemu poleteš i dramoleti, tiresine dojke. Nismo našli da ga njima gađamo. Otišao je Joe, ali mi ostado smo bez inspiracije. I dok šest lica traži pisca, mi smo radili etide i pevali oj ti ste poširoka. Bez pogovora smo sankcionisali sve skapenove podvale, uvlačeći sve koji bi došli da nas gledaju u lavirint pozorišne magije. Jednog dana na adresu stigao nam je koverat na kome je pisao pismo Franku. U njemu je stajalo: smrt dolazi na Lemno. I još nešto. Bez pogovora. Ništa nismo razumeli. Svaki kraj partije, oj, hoću reći predstave, donosio je pravu radost. Ljubav prema pozorištu je rasla iz časa u čas. Sve je bilo puno. Napolju, pred vratima, stajala je galerija veselih ljudi, koja je jedva čekala da uđe. I među njima jedno dete, koje je podozrivo gledalo. A rekli smo mu da nema zla što ne bi izašlo na gore. Uz stepenice pa desno. Ko puca, otvorit će mu se, upita mali u šali i potrče u salu. Dobro, bilo je tu raznih likova. Je li ovo Arena Mars? Upita jedan ludak i opatica. Se nasmeši. Živeli smo, da se poetski izrazim, piknik na frontu. Ne, nisam to hteo da kažem. Živeli smo san letnje noći. Jedna predivna gospođa svake večeri je dolazila i, kako da kažem, posmatrala. Bila je tako ćelava pevačica. Dobro, istina, nije imala mnogo kose, ali bilo je tu galerija veselih žena sa kosom koje su drhtale kao Adam i Eva pred sudom. Ne Adam, samo Eva. A ja sam se smešio i mislio: ovo imanje je napušteno. Ne, čekaj, nisam to mislio. Come and go. Ne, ne. Nebo je malo za sve. Stani. Mister Dolar. Nisam to mislio, čekaj. Jeli saveta bim bam bum. Prestani. Bajka ode sad. Dobro, ko ćeš li da prestaneš već jednom? Rock and roll. Dobro, idemo dalje. Dakle, beše to kasno popodne jednih stolica. Kako bi se to metaforički reklo, jeli? Pozorišni sanduci su unutra čuvali senke anđela i razne druge Tomi. Molim? Treća dimenzija. Uglavnom, sve je išlo svojim tokom. Dolazili su novi članovi, bili su živa vatra. Ona nova vatra koja nam je bila potrebna, ali bila su nam potrebna i dodatna sredstva. Išli smo kod sponzora. Recite da ste tu. Molim vas. Radite etide, robot idiot, kolo i tako dalje. Rekoše nam u Eurocity moda Italijana, Spaces Fashion and more. Toliko nemamo novaca da je pepeljuga u popravnom domu. Otišli smo i u autoservis. Gospodin Foka. Ali ni oni nisu imali. Istina. Firma grafika Galeb Jonathan Livingston se ponudila, ali su i oni uskoro otišli kod pepeljuge. Kakav je to bio šok prepoznavanja. Greška. Izvinite. Ni Biblija nije mogla da nam pomogne. Tako da robot idiot, kolo. Ali nismo se predavali. Nova audicija na niški način. Novi ljudi, nova energija. Opet je došla ćelava pevačica. Izbacili smo. Ali ja sam Agnus Dei. Vikala je: dobro, hvala. Jedan analfabeta nam se potkrao
a je usledila audicija 2. Ali pre toga, naravno, ćelava pevačica je bila vezana za ambasador. Akademci su u pozorište udahnuli novi život. Život je bio kabare. Ponovo smo živeli san letnje noći. Svi viđeni ljudi u gradu. Murlin Murlo, Antigona. Pričali su porodične priče o nama. Bili smo medved prosidba. Ne, ne. Kabare napet show. Ne, stani. Maslačak i retar. Stani kad ti kažem. Čke. Ma čekaj. Lilika. Stani. Da li možeš bliže objasniti zašto se tako ponašaš? Šta te pokreće da budeš tako bezobrazan? Nada iz ormara. Dobro, ozbiljno te pitam. U plamenu strasti. Dobro, dobro. Evo, pri kraju smo. Skoncentriši se još malo. To što smo mi radili, to nije bila imitacija života. To je bio sam život. Makar i na sekund 35. Ili samo dok čekamo Godoa. Te davne 1960. počeli smo sa Zero. A sada se dešava pljačka 3. maja. Ha, mi to tako zovemo kad odemo na festival i uzmemo sve nagrade. Bili smo i u Beogradu. Beogradska trilogija. Tri puta nego šta. Pa festivali, vozovi. Mostovi. Reke, muzika. Ženski orkestar. Muški orkestar, pravo malo. Čudo u Šarganu. 35 kvadrata, ako verujete, to je art, gospodo. Zovem se Amanda. I volim sve vaše predstave, hvala ti Amanda. Kako radi svoj posao? Galeb se ustremio ka svom plenu. Mačor na usijanom limenom krovu. Ne premišlja o tome da li može da izdrži, a mi pevamo. Stand up Serbije. Gotov je. Intermezzo. Uvek će ti neko reći. Fali ti jedan papir. Ali ne posustaj. To je naš posao da poručujemo. To je naš posao da seni budemo i da prezvedemo. Kako bi neki od vas ostali. Kako bi neki od vas ostali. Hrnači!